ночах она прошла. Край тебе никуда нема. Док мисли не мирно лете у души туга голема. Док мисли Tako je, dobro večer, ajde malo jače to, Boga mu, pa vidi. Večeras vas ima kao novogodišnji program, bar aplauz ne sme ovaj da nam nedostaje. Dobro večer, dobrodošli dragi gledalci, Ben Televizija pred Fajront sa Čomorom. Jedna dobra emisija večeras i mnogo nekih lepih hitova koje ćemo večeras pevati. Imam mnogo dobrih pevača, večeras i izuzetnih vokala, a predstavnik... Kada su u pitanju muzičari, jedan ozbiljan veliki kompozitor je ovde večera sa nama. Čuli ste ovaj cover, moj dragi Armin je to otpevao, tu je negde seo, ne znam ideje, ali peva božanstveno. Otpevao je to kao najavu za mog večerašnjeg gosta. Još neću reći o kome reč, pre toga da predstavim moje muzičare koji će večeras da nas prate i da nam ovde pomognu da bismo ovo sjajno uradili. Ovo je orkestar iz Petrovca. Tu su malo okolo Petrovca, tu najviše rade, mada znaju oni da odu i preko, jel da? Ovo su Tigrovi, tako se zovu inače, ali ja volim da kažem orkestar Borka Radivojevića.
Tako to radi Požarevačka filharmonija. E, sad se malo selimo u ove krajeve ovde. U Bijeljini, kažu, sa mnom su počeli koktel kada sam još davnijih godina radio. Mislim, oni su počeli pre mene, su stariji od mene. Ali su mi bili nekako ta prva neka pratnja. Izuzetni, kvalitetni, dobri muzičari. Nisam se dugo sa njima video. Šica mi se umeđu vremenu lepo popravio. U buci. Ne, mislim, muzički si napredovo, to sam mislio, ništa drugo. I da čujemo onda ovde Patrola 076. Ajmo! I evo vreme je da krenemo. Večera sa nama ozbiljan kompozitor i veliki umetnik, slobodno mogu da kažem. Mnogo je lepih hitova napravio u svojoj karijeri. Večeras ćemo čuti otprilike nekih 120-130. Ja sam tako izabrao i kada vam to kažem, nemojte da se plašite. Od ove emisije mi ćemo napraviti jedno 3-4 dobre. Pa gledajte nas ukoliko budemo zanimljivi. Ako budemo loševi, prebacite kanal, ali ja vam obećavam da smo u reprizi mnogo dobri, pa nas onda opet ispratite. A sa nama je večeras kompozitor i autor Miodrag Ilić. Mile bas! Tako je, ovo je špica koja označava uvek kada kreće Južni vetar. Nedeljom se takođe emituje na ovoj televiziji već unazad mnogo godina. I evo, večeras će ići pre mene. Oni će malo da me zalaufaju da bi ja imao bolji rejting. I tako je to u životu. Uvek nekom je život majka, nekom je maćeha. Mile, dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, bolje te našo, bolje našo sve. Drago mi je što sam ovdje. Tako je, nisi baš neko, to što ti je drago, ajde, mogu da shvatim, to mogu da shvatim kao kompliment meni, ali pre svega zbog dobrih odnosa koje imaš i sa ovom televizijom generalno i zbog toga što si neko ko ne ide baš da gostuje po ovoj emisijama, onda to... Mogu da kažem da sam prvi put posle 13 godina izašao iz Beograda. Ovo je za aplauz, 13 godina, ja sam... Ali znate kako je kad je neko veliko kompozitorsko ime? Ja nisam izašao iz Srbije jedno, ajde ovde do Bijeljine već ne računam, ali jedno 6-7 meseci zbog ovog COVID-a nisam kao u zatvoru video, evra nisam zaradio, što kažu, a Boga mi mile, u posljednje vreme kako su krenuli ovi YouTube kanali i ova neka nova tehnologija, vratili su se ti neki tantijemi i mile opet lepo žive, ja bih rekao. Hvala Bogu, a za tebe zaboravio sam maramice da ponesem, da obrišem suze. Izvoli, izvoli, dobroveče, dobro mi došao. E, dobroveče, želim svima, dragi moji pevači. Mile, ja sam večeras napravio novogodišnji program kada si ti u pitanju. I veruj mi, bilo je ovde dosta i autora i pevača. Mnogo se pesama emitovalo, ali nekako mogu da kažem i pored ovolikog broja, za tebe mi je najlakše bilo da ovo izorganizujem. U kom smislu svako je poželao koga sam pozvao da otpeva neke od tvojih pesama. I da li je sad to, pre nego što poželim svima dobroveče i dok ih predstavim, da li je to ona stara koja važi, mile, da si ti najslušaniji kompozitor, pa ajde da kažem, u to neko vreme od kada si počeo da radiš i da generalno se tvoje pesme najviše slušaju po kafanama, restoranima, po slavljima, a najmanje na televiziji? Pa može i tako da se kaže. Čak 80. godine ja sam bio negacija televizije. Jer sam pokazao da može i bez televizije da se bude uspešan, da može da se napravi hit pesma, da budeš popularan, odnosno pesme da ti budu popularne i tako. Jesi li ti bio popularan u životu, Mile? Kako si sebe smatrao? Pa ništa. Meni su mnogi rekli da sam na tvojom mestu, ja bi išao ovako ulicom, ali ja nisam takav čovek. Ja sam
bez obzira na sve uspehe, hvala Bogu, ostao normalan pri sebi. A da li je istina, pre nego što krenem dalje, da si u staroj Jugoslaviji ti i Brega bili, ti i Bregović bili najveći poreznici u Jugoslaviji, ako se ne varam, i da ste plaćali najveći porez državi zbog slušanosti vaše muzike? Ne, Brega nikada nije bio. Bili smo, sad ćeš se iznenaditi, jel da? Branko Ćopić i ja. I sad poređenja. Sad ću ti reći. Branko Ćopić je plaćao, više zarađivao od mene, a plaćao je manji porez, a ja sam... A ti si bio šund. Zato što sam bio šund. Dobro. Ali čekaj, od kompozitorskih imena koje je pored tebe posle ili posle i uz tebe? Ne, ljudi koji su kao autori, kompozitori, pa dobro, ne mogu da odmah, tu je Novica Urošević, tu je Dragan Aleksandrić, ali onaj s kojim se ja merio, i bilo je vremena kad je bio daleko iznad mene, a onda sam vremenom prešao ga, to je bio Đorđe Novković. A Kornelije Kovač? Ne, Kornelije nikad nije bio komercijalan u takvom nekom smislu. Njega su radio i televizije volele, a kod naroda je pitanje da li je prolazio. E pa dobro, tako i danas funkcioniše i estrada i televizija, samo da vam kažem, ovo što Mile govori je vrlo istina. Postoje neki likovi koji se stalno nešto slikaju i koji su nešto stalno prisutni i televizije ih vole. Zbog nekih dobrih odnosa, zbog klanova, zbog bilo čega, i onda oni nešto prolaze. A neki pevači poput i večerašnjih ovde koje ja imam, nisu baš bili puno slikani, ali su u narodu bili jako popularni. To je, evo, sudbina Južnog vetra na neki način. Pa, da. Da. E, Mile. Ne daš mi ništa da kažem. Pa ja pitam, ali ti si mi nešto štur. Deluješ mi... Pa ne, sve kažeš umesto mene. Pa ja postavim pitanja, ti se malo raširi, pa... Bar si ti rečit, evo, sam dirnu me. Ti si bar rečit, svake nedelje držiš ekspoze kao Vučić. Znači... Svake nedelje mi upalimo pre podne i čujemo šta je Mile rekao. E, da čujem, Mile, šta sad imaš da kažeš? Zašto to radiš? Jedan čuveni tip koji imao neka svoju emisiju, isto na Bent ili izimo diskografsku kuću, odavde iz Bijeljine. Dobro. Ja mu kažem nekada pre 15 godina, kako bre to ti, ono, to je tuđo... Traže ljudi. Traže ljudi. I ima istine da vam kažem, ako sad ovaj popularni YouTube kanal nešto, ako ja šta pretražujem kad je u pitanju Južni vetar, ja uvijek samo pretražim ono što Mile priča, iskreno, da vam kažem, to mi je nekako najzanimljivije, jer ću svašta nešto čuti. Ja večeras imam voditelje i bivše i sadašnje Južnog vetra, pa ako hoćete negdje, ja sam na početku radio, ne na početku karijere, iako to Mile voli negdje da podvuče, kao kukavica jaje, to je nekad probao da uradi. Ali ja sam već došao kao svršeni, ozbiljan voditelj RTS-a kod njega i preporučio moju koleginicu posle Jelenu Petković. Dobroveče, dobro mi došla. Dobroveče, Gorane, bolje te našla i drago mi je da sam u emisiji, s obzirom da negde i početak moje karijere je upravo bio taj famozni Radio 101, gde smo zajedno krenuli, Divna Karlevuša, ti i ja. Divna je takođe bila tim Južnog vetra na početku i eto, preporuka tvoja kod Mileta Basa, ima jedna slatka klinka koja odlično radi svoj posao. Došla sam, moram da kažem da kad sam krenula na sastanak, taj pukla mi je štikla, tako da je to bio dobar znak. Dobro, da ne pukne. Meni pukne džep, obično, razumeš, ali kad štikla pukne, nije ni važno. Ne, mogu ja da se umešam. Pa ti uvek možeš, da. To pucanje džepova... Ne bi se odnosilo na tebe. Me udarila je kriza, Mila, ozbiljna kriza udarila. Veruj mi. Ne. Evo sada, posle tvoja karijera ide dalje i sad nećemo da pričamo o tome, ali evo te večeras, ponovo i večeras i ovih danas i u Parovima. I otkuda, Jelena, otkuda da svoju karijeru baziraš na tu stranu? Pa ja moram da kažem da negde kada sam krenula, krenula sam od Studija B, potom je bila televizija Palma koja je bila prva privatna televizija i onda sam, zahvaljujući negde Divni Karlevuši, došla na RTS gde smo se zajedno upoznali i radili na Radio 101. Tad sam krenula kod Mileta da radim i onda je krenula moja emisija STEM 011, koja je evo već takođe se emituje na BN televiziji, preko 1000 emisija smo odradili zajedno Jakša i ja. Ja sam sticam okolnosti kao neko ko se bavi PR-om krenula da radim kod Predraga Rankovića u Kasini, znači da budem u toj grupaciji. Oni u sklopu svom imaju Happy televiziju,
pozorište. Tako je krenulo. I urednica si lepe emisije. Da, evo, mislim, ja sam vodila četvrtu sezonu Parova, pa sam posle ostala trudna, rodila moju Mašu, pa sam bila tu negde malo peta, malo šesta sezona, sedma, osmu nisam radila. Evo sad, pošto se vratila cijela stara ekipa s kojom sam ja radila četvrtu sezonu, zato sam se vratila. Ponosna sam, naravno, što uređujem emisiju Glamour Specijal. To je dobro što radiš. Koja je odlična emisija. A jedina si od ovoj, da nazovem nekih reality faca, njuški, kako god, koja si se kod mene sada pojavila. Znači si moja koleginica, što ja znam da ti možeš i nešto drugo. A ove, samo dozvoli da završim, a ove kvazi pevačice koje promovišete, starlete, i što moje pevačice večeras koje pevaju vrh, znači pevaju ovako, ne mogu da dođu do izražaja od koje kakvih takvih. Pa vidi, nije to samo kod ljudi iz sveta muzike, to je nažalost i kod ljudi iz sveta voditeljstva. Ako nisi zgodan i ako nisi lep i ako nemaš 20 kg s krevetom, ne možeš slikaš na televiziji. Pa ja ne bi ja radio onda. Niti sam zgodan, niti lep, niti imam 20 kg. Jesi. Zgodan si, lep i sve. Tako da je postalo degradiranje na nekim... I uvijek su gori isti što kažem. Da, ali postalo je degradiranje da sada može svako da radi na televiziji, tako da svako može da peva, svako može da radi. Sve je to ne može svako da svira, to je jedini problem. Može da ti kažem i tih ima... Ne može svako da bude Mile Bas. Pa ne, e, to je tačno. To i je ne tačno. Može svako da bude Borko da Radivojević. Da ti kažem samo jednu stvar. Mogu danas da budu i lekari, a sutra ćemo se pitati kakva će građevina, kako ćemo prelaziti mostove, ko će nas lečiti i to je sve pitanje. Ali ako poželiš, ti možeš da kupiš svašta sebi nešto. Evo, Saša sebi kupio nešto. Ja sam sebi kupio nešto. I ti si kupio. Pa to je u redu, ti si zaradila dovoljno da možeš da kupiš. Tako je. Sala Janković. Nemam švalera, sve sam sama zaradila. Nemaš švalera? Nemam. Propala si način. Popija, jes. Izvini, šta sam kupio? Dobroveče. Ti si, jesi ti našo švalera? Švalera? Pa mislim, jel? A ne, zbog realitija, da, to je sad in. To je in, da bi ti radila produkcija kako treba. Znaš što sam rekao, Mile, Sale tu? On je jedini, da ti kažem, od voditelja Južnog vetra koji je uspešno napravio svoju neku odskočnu dasku. On ima svoju produkciju Kruna. Kako pa svi ste napravili? Pa ne, bitno je sada. Ja nemam ništa privatno, Mile. Znači, ja uvek radim za gazdu. Ti imaš samo nekretnine, mislim, nije problem. Pa dobro, radilo se 30 godina. I to je privatno. Šta si ti, Gojko, čekaj samo malo, šta si ti radiš na ovo što mene Mile provocira? Hoćeš ja tebe da dirnem? Volim te nekretnine, što je kazao... A, to. Što je kazao gospodin Mile Baz, te nekretnine su mnogo bitne. Jes, jes. Sale, vraćamo se tebi, pustiti Gojka, kad dođe njegov red, onda će da ga preslišam, da ga presvučem. Preslišam, ajde, izvolite. Reci mi, kako ti ovaj funkcioniše i kakva ti saradnja bila sa Miletom, a posle će da mi kaže Jelena? Odakle da počnem? Pa nemoj mnogo, da vam kažem samo. Sale Janković je bio fan ozbiljan Južnog vetra i negde je tako i krenula tvoja priča, ako se ja ne varam. Evo, ajde da ubrzam, a? Ajde, da. 91. godina... Klub ljubitelj Južnog vetra, moj odlazak u Indire Gandhi broj 2 kod Mileta je ono ushićenje da vidiš čoveka samo i da kupiš... Pa ja si dan danas stresan kad ga vidim. Da kupiš ploču, da kupiš kasetu, da kupiš nešto. Da, sa klubom smo čuveni slogan Sina na Bog na nebu, Sina na zemlji, to zna i Neša Marković, je upravo u tom klubu napravljen. Pratili smo pevače, Mile zna vrlo dobro posela. Znači ti si u to vreme bio naša Miljana danas. Pa Miljana ova iz Zadruge, ona je fan Lazića, Mišelovića, znači vi ste to ludovali. Bože, napuštam studio. Šala mala. Mora malo da začinim, pa kako? Šale ti nisu baš... Znači, da, Mile dobro zna... Pa kako mogu kolege moje da prozivam, ako ne smijem da diram pevače, neće da mi dođu, šta ću, moram kolege. Nemoj Miljanu da uvlačiš. Gorane, znaš kako to je bilo pre, po selo, znalo ste, Ceca je pobedila, evo Mile Bas je tu i zna o čemu pričam, Mile Kitić drugi, Indira treća. Mnogo je bilo tada nagrada na poselima, mi smo tako išli obilazili te manifestacije i tako dalje. Počeo sam da radim na radio jednom, Južni vetar nekad i sad, emisija nekad je bilo iz vremena Evergreena, Duško Kostić, Goca Stojićević, te divne pesme Južnog vetra. Preko petorke, jeli, do novog Južnog vetra, tada veoma popularnog isto Šušića, Jašara, Kukija, Indire, Marte, Suzane. Tako da, e, onda je neko, vidiš, čuo za mene i... I odveo me kod čoveka, a onda je Mile Bas prepoznao moj talent. I jeste, jako si sada nekako, imaš tu neku duhovitu dobru stranu i lepo to radiš i ne bi bio tu gde jesi da i svoju produkciju radiš i za Grand, ako se ne varim, pa i za band. Ti si, to je ono umiljato jagnje sisa više.
nego ovo ne umilja to, jel da? Ne, najbitnije je, znaš kako je, nigde ne zatvoriti vrata. Pa slažem se, ja nisam zatvorio vrata, ali meni ne daju na Grandi ovde. A tebi dadoše, koliko vidim. Sto ću se bunim. Mile Bas je bio prvi koji je me zvao jednom kada se, ja se sve sećam, kada je krenulo to nešto što smo radili, pa je bilo na Pinku. I onda je Mile mene pozvao i rekao je, čuo sam ti glas na Pinku. A ja sam rekao, Mile, ali nisi me video. I onda smo tako imali neki razgovor. Ali sve u svemu, lepih 16 godina sa Miletom Basom. Dobro. Dragana trenutno radi, Dragana Vasiljević radi trenutno emisiju Cvrčak na sat. I Mile mi je jako lepo govorio o tebi, ja tebe ne poznajem. Jednom sam gostovao samo kod tebe i znam te iz tog odnosa samo. Ali ako je Mile zadovoljen, ja verujem da si ti kvalitetna. Dobro večer i od mene. Pa, on je malo pre rekao da bira po lepoti sad voditelje, sad nisam sigurna. Ne znam što ti si zvonila, jel da? Ne znam da li je tako. Dobro, nisam bio baš iskren. Birao sam ja na početku i bez lepote. Na početku, ali sad. Na početku, da. Jesi li zadovoljna Miletom i odnosom kakav ima prema tebi? Je li on dobar gazda ili nemoj kurtozno da mi odgovaraš, nego mi kaže istinu ako smeš. A dobar si novinar ako govoriš istinu. Pa ja sam počela kod 2015. da radim kod Mileta i to je bilo nekako moje vatreno krštenje. Tu sam i ostala, lepo mi je, ne planiram da idem ako me drži i dalje tu. I sad kad je počela uvodna špica koju je najavila Mileta, nekako mi je... To je odnosi moje... ostaje da treba da radiš, da. Treba ja da dođem tu da tako najavim taj početak. Tako je. Što moje srce traži, sve što moja duša želi, to su jedne oči plave, to je jedan svetiš bijeli. To su jedne oči plave, to je jedan svetiš bijeli. Ej vi hitri bijeli dani, će moja pusta želja ikada na red doći? Da će moja pusta želja ikada na red doći? Zato.
bacio na kocku, mada kocka nikad nisam bio. I sve što sam u životu s njegom, to mi niko nije poklonio. I sve što sam u životu s njegom, to mi niko nije poklonio. Ota čuti majkalo mi ruke i šapće mi ti kako djete. Ili sine, nema sreće lude, nije ona jedina na svetu. Ili sine, nema sreće lude, nije ona jedina na svetu. Prošle dane kao ružne sve. Ispred sebe nikog nemam, ako odeš izgubit ću sve. Ulica rađa grešnike, ja sam jedan od njih. Devojke vole samo srećnike, da li si takva i ti? Ulica rađa grešnike, ja sam jedan od njih. Devojke vole samo srećnike, da li si takva i ti? Znao sam da gubim, da me nećeš ti, nisi htjela.
puno je pevača i svima ću poželjati dobroveče i posebno emisiju ću napraviti večera sa ovim divnim likovima koji su ovde večera i koji opasno pevaju. Kuki, ti jesi visok momak, pa tanak, ali ustali malo što si spustio. Ne može, nešto su mi dali loše. Lošo sam iz stolice. Pa ne daj svoju visinu, Kuki bre. Mogu ja. Odmah Gojka metni tu, neka peva ova kuća, pa neka peva, razumeš, niže malo, a? Pa ne znam. Jel merimo to po zvezdama, kako se seli? Ne, mi smo drugovi, tako da nema tu nikakvih priča, svako radi svoj posao, gledamo da pomognemo jedan drugome i to je to. Dobro mi došao, Kuki. Moram sa Miletom večeras puno, ali samo da vas pozdravim. Gojko mi je stigao iz Pariza i ima onu divnu pesmu Magdu i ima neka peva ova kuća koja jeste vanvremenski hit. I eto, Milete, baš podario što kažu da zaradiš za život. Dobar, pored tih hitova. I samo da ti nešto kažem ovako od srca, a to sam danas konačno shvatio šta mi je moj drug Kuki u stvari kazao. Kaže, ja sam došao u Južni vetar, kao ostvaren pevač ili svršen pevač, kao što si kazao malo pre, voditelj. Već Neša došao je kako je došao, ja sam sa njim kasnije se upoznao, a ja sam došao iz šatora. Mene je Mile video u nekom šatoru gde sam ja svirao harmoniku i vodio orkestar. Pa Mile tamo zalazi, ne ide on po metropolitenu. Pa ne, on je išao da peca na Moravi tamo i tako dalje. I stvarno mi je napravio hit da nemam šta dalje da kažem. To je za sva vremena. Ajde mi reci sada ovo, sad ću da te pitam. Kad kažeš napravio hit, kakve su tvoje relacije prema Miletu i kako je to prefunkcionisno? Jesi ti platio taj hit ili si ga dobio kao pevač i onda je Mile naplaćivao tantijeme ili kako je to funkcionisno? Slušaj, šta govoriš? Sad istinu? Nema istinu? Ovo je provokacija. Pa dobro, da. Pa evo, vraćam za ono malo čas. Slušaj ovako. Znači, ima pevača koji su... Ne, ima tebe, pitam. Ja moram da kažem, na primjer, tu je i Srećko, tu je Kuki. Ma pusti Kurtu i Murtu, bato. Znači ja. Jesi platio pesmu ili si dobio gratis? Ja sam dobio ceo album za neke pare koje moraju da se plate neki troškovi. E, tu sam te čekao. Neki troškovi. Koji su to? Pa to recimo da ja kupim neku količinu diskova. Aha, dobro, da imaš da podeliš. Da mogu da delim. Dobro, to je tako funkcionalno. I da vodi na ručak u Stopanju. I u Stopanju da pojede Mileno celo jagnje. Tako je bilo. Ili 100 ćevapa. E sad, Gojko, slušaj dalje pitanje. Pošto vas poznajem sve pevače ovako i dublje i šire, ti dobio hit neka peva ova kuća i mnoge kuće pevaju i vesele se, i ti stvarno sada živiš na toj pesmi i radiš. Da li si ikad otišao za Novu godinu i otišao kod Mileta Basi i gurno 500 evra u džep i kažeš, Mile, lal ti vera? Mogu ja da odgovorim? Pa što tebi ti da? Ne, da odgovorim to. Ajde. Koliko puta sam rekao njemu, nemoj da mi donosiš ništa, molim te. Jer on stvarno preteruje sa tim. Jeste, on nosi poklon i to je tačno. Ali ja moram da pitam. Evo, sledeći put donosim i tebi poklon i Miletu i Boku Radivojeviću i on mi je radio isto u dogovoru s Miletom dve pesme, tri. Ja samo da pitam kako Mile funkcioniše. Znači i Kukiju i Neši. E, dobro. Slušaj, mislim da ti kažem. Jelini sam već doma poklon. Saletu doneću i dragoj našoj vodi. E, ovo su sada... Jeste, sada doma mi je trenerku. Mazi da donese poklon, Maza peva tamo, znači čutiš kako peva. I patike treba da stignu. Slušaj, da ti kažem nešto, samo još ovaj završam. Ajde. Novac i ti pokloni. Za mene je kao potrošni materijal ili ovaj papir tamo. Savimo se malo, normalno. Čekaj da pitam Nešu. Nešo, dobro došao, Neša Marković. Bolje vas našao. Pevaš jako slično Sinanu, ali ja večeras ovde imam i još predstavnika koji takođe dobro pevaju Sinana, ali imaš i nekih svojih pesama koje, pa ajde, sad dozvolit ćeš mi, ja jesam iskren kada govorim, nešto si nisu baš proslavile, nemam. Ja sam neki tvoj hit ubitačan, iako si me podsjetio na poznanstvo sa Miletom. Što Mile, on nema neku pesmu tipa Kukija i ostalih? Hajde prvo pre njega. Neša ima, i ne samo Neša, ja se ponosim mojim pesmama. Dobro, to je u redu, normalno. I uvek u trenutku kad snimam, snimam ono najbolje što mislim da imam i da mogu. Neša ima odlične pesme. Ali vreme u kome se sada nalazimo ne omogućava tek tako da se desi neki hit. Dakle, nije dovoljno da se samo dobro peva, da bude dobra pesma, nego mora da se investira u pesmu. A Neša, kao svaki kvalitetan pevač... Misli da je to dovoljno? Da. Tako je. Nešo,
zašto se ne baviš marketingom? Jel ti to ne umeš ili ne želiš? Ne, ja bih sad da kažem, možda treba da okrenem tu priču kao Gojko, da se malo našalimo. Dobro, normalno. Možda treba da platim pesmu. A pa ne znam, ako si dobio ti video, možda u njegovoj fioci ima nešto jače. Ne, šalim se. Kupi 3000 diskova i nema problema. Aha, tako to funkcioniše. Pa dobro, da, opet to neki vid kompenzacije. Tako je, da. Idemo dalje. Dajte, molim vas, mikrofone. Armin Bjerić, moj dragi gost, on je pevačina, Mile je čuo kako on peva i pohvalio te, Armine, samo da ti kažem, mada je štur da rečim, a vidiš kako mene kudi sve vreme, vrlo je štur. A ti si zaista dobar pevač i dobro pevaš ovaj Južni vetar. Dobro mi došao pre svega. Hvala, voli vas, našao i veliki pozdrav za gledaoce BN televizije. Ne čuje baka sine, ja zato vičem, pa ako možete. Veliki pozdrav za gledaoce BN televizije i naravno za gospodina Mileta, legenda. Jer bi volao da imaš njegovu pesmu, Armine? Ili misliš da je to neko drugo vreme kada sada ti u svojoj karijeri treba nešto drugo? Pa s obzirom da sam ja odrast uz Južni vjetar, tako da onaj... Ne znam šta bih rekao, sad malo drugačije vrijeme, upravo baš što je rekao i Mile. Drugačije vrijeme i ne znam koliko bi to sad... Sad prošlo, jel da? Da, vidiš, to je za priču, sad ću upravo da razgovaram sa Miletom. Sa vama ću još, jer kažem, pravim 3-4 emisije, samo da kažem da su mi tu još i Maza, i Jedo, i Nevres, i Jelma, i Manja, i Azra, i joj, Stefan, i čekaj, Jelena, Zagorac, Hana, Medo Sakić, jao, kako peva mala Husarkić, ljudi moji, pa to je, kako kaže Karleuša, arapska princeza. Na mikrofon. Peva opasno, Mile, čućeš večeras i oduševićeš se. Ovdje bar jedno, 3-4 dobre pesme bi mogao da uradiš za neke pevače, ali Mile, ima ta priča, da li se držiš tog svog zvuka i dalje? Ne. E, to je pitanje. I da li misliš da trenutno kad bi nešto uradio, pošto si malo i lenj što se tiče kompozitorstva, da bi to prošlo? A vidiš, ja sebe i mnogi koji me znaju drže da sam bio vredan, previše vredan. Sada, je li u ovo vreme govoriš? I u ovo vreme. Pa šta si radio? Gde su pesme? Pa da ti kažem nešto, ja već mesecima od kad je ova korona ulazim u studio svakodnevno, održavam neku svoju rutinu. Snimam, radim, preslušavam i tako dalje. Jesu to neke pesme koje si napravio da mogu da se plasiraju i da pevaju pevači? Da, naravno. Jel da? Naravno. Ali si od onih kompozitora koji ne nudi? Ne, nikad nisam nudio. A zašto, Mile? Kako bi sad neko od njih znao da ti nešto imaš dobro? Nema svrhe. Oni koji prate moj rad znaju ko sam, šta sam. Ako im treba to što ja radim, oni će mi se javiti. Ja imam odličan... Evo, Mile, to je ova priča od Nešema. Isto je ulaganje u marketing kao i Neša Marković. Pa ne znamo baš svi šta ti možeš i koliko ti... Ja sam zahvalan Bogu što sam napravio takvu karijeru da ne moram da nudim svoje pesme. Vrlo sam smiren u tom smislu. Ljudi imaju problem sa egzistencijom, onda jure, traže, dosađuju. To je tako ponižavajuće. Ponekad takav odnos. Da, da ne želiš da učestvuješ u tome uopšte. Nemam razloga. Da, Mile, kada pravite, kada pravite, šta mi maše, Željka? Još ili šta, da idemo reklame malo? Pa ajde malo reklame. Ajde malo reklame. Malo reklame. E, dobro, Mile, rekoh da se nedeljom emituju tvoje emisije. Emisija. Emisija, dobro, jedna, da, pa toliko te ima da sam ja stekao utisak da to ima više emisija. Šalim se malo, mogao bi mnogo više da budiš prisutan kad su u pitanju tvoji odgovori. Ali ono što ja želim da te pitam, evo tu su mi voditelji, sada će da mi potvrde. Ti imaš uvek neke odgovore, Mile, na neke prozivke ljudi koji postavljaju neka pitanja, tvoje fanove i ove hejtere, kako da ne, svakako koji svako što ih ima. Jel spremaš ti ta pitanja i jel ti to... Šta ti klimaš glavom? Ne cenzuriše on to? Baš ti verujem, Jelena. Ne cenzuriše. S obzirom da smo negdje radili, baš dugo radio hit.
i tu priču Južnog vetra, meni spuste pitanja i ja ih pročitam. Nikada Mile nije uzeo, rekao ovo, neću da odgovorim ovo. I nije mi nikad rekao i kada bude loše pitanje, evo reći će to i Sale i Dragana, neću na to da odgovorim. Čak više voli da mu postavimo ta pitanja od tih takozvanih hejtera, ali već znamo ko šta radi, tako da nikad nije rekao nemoj ovo da me pitaš. Jedino može se desi ako se ponavljaju se pitanja jako mnogo, u tom smislu se ta pitanja odbacuju. A pa jasno, da. Negde, evo, Jelena je odgovorila i verujem zato što tu nema sukoba interesa. Ne živi ona od tvoje plate ili Sale, ne znam, a ovaj pa da sad mora tako da odgovori. Ne, ne, ne. Radi se o mom stavu da, što se tiče baš emisije, moj stav je da ako već radim tu emisiju, govorit ću ono što mislim. Ako neću da kažem, možda neću pominjati to pitanje ili neću praviti emisiju. Da. Ali ako već to radim, uvek ću reći ono što mislim, odgovorit ću na pitanje čoveka. Na pitanje koje je postavljeno. Tako da negde, ovo jeste istina, ali moja dužnost je kao novinara da to postavim, svakako iz razloga što nikada nije ni pokušao da mi sugeriše šta bi pitao i na koji način. Drugo, i večeras kad sam mu rekao, Mile, ili imaš neku potrebu da nešto kažeš, ne, kaže, pitaj šta želiš. I on je u ovakvim emisijama, ja ću ga večeras poštediti, a pravio mi je opasne rejtinge, on je po sebe najgori. Kada odgovara u smislu što kaže svašta nešta. Zato ja izbjegavam emisije. Samo ti kažem da si privilegovan. Ja više ne znam koliko ljudi je mene zvalo za intervjue. Ti si dobro s Miletom, druži se s Miletom. Svakog je odbio. Tako da moram da kažem da je ovo velika čast da je kod tebe došao, jer nigde neće. Čak sam ga i ja molila. On mi je rekao ti ja možda se nama pijemo kafu, ali u emisiju ne nikada. Tako da eto, ja ću da odgovorim umjesto Mileta. Jeste negde to, ja znam negde, ja sam zahvalan zbog toga, ali i to je neko prijateljstvo. Ne, ne, pa slušaj, ne treba tu sada nešto izmišljati. BN televizija je kuća s kojom ja se rađujem, ni ja sam ne znam koliko godina. I smatram je svojom kućom. Moja emisija isključivo tu emituje i mislim da bi bilo vrlo nekorektno s moje strane da ne dođem kad i treba ovdje. Ali čekaj, Mile, bio si zabranjivan po RTS-u, bio si po ostalim televizijama sputavan. Ja sam nešto puštao što sam smeo, kad mi lupe packu preko ušiju, ja opet malo se povučem, pa opet malo gurnem Južnog vetra, ti to znaš da je bilo tako. Zašto su tako bili rigidni? U kom smislu, kad je to muzika koja sad spada u Evergreen, jel da, i sad je kao slušao i emito i toliko? Jedan, ja ću parafrizirati. Kako funkcionišu tadašnji urednici prema tebi? Tadašnji? Tadašnji, sada znam da mladi nemaju problem s tobom nikako. Pa sve se svodi, ja sam jednom nekog profesora sa Splitskog sveučilišta čuo jednom pre 15 godina i zapamtio se, a to glasi. Iza svake te neke politike, pa i kulturne, stoji materijalni, odnosno ekonomski interes. Dakle, tu su bili klanovi... Pa čekaj, ti si valjda materijalno mogao mnogo da im doneseš svima? Nisam želeo da, nisam im dozvolio da mi priđu. Ne. Znači, ti si imao neki gard prema njima, je li tako? Imao sam veliki gard. Da. Imao si i puno smetanja, ajde da kažem tako, u karijeri, nekoj uzlaznoj u tom smislu, da su ti mnogi podmetali nogu, da nisi baš tako lagodno mogao da emituješ, ajde to svoje pesme, to smo i rekli, ali nisi prolazio proboj radio stanice, znači stvarno si imao si svoju produkciju u to. To što se odnosi na negaciju, odnosi se na televiziju. Na televiziju, da. Što se tiče radio stanica, moje pesme, pesme Južnog vetra su bile... Emitovane. Emitovane preterano, čak. Da. Mile, punili ste stadione u to vreme i ti koncerti su bili izuzetno veliki. Samo jednu turneju sam ja napravio sa Prvom petorkom, 86. godine, 15 dana, i to je sve što je Južni vetar kao u kompletnom sastavu napravio, a posle su samostalno radili velike. I mogu da kažem da je to ta turneja po mnogim stvarima i posetilaca i, ne znam, prodatih karata i tako dalje, neprevaziđena do danas. Da, dobro. Ja ću sada ovdje da stanem i da vidimo jedan blok pesama, pa ćemo da se vratimo ponovo da malo razgovaramo. Izdali me prijatelji, izdao me brat, izgubila sve sam bitke, ali još vodim rat. Izdali me prijatelji, izdao me brat, izgubila sve sam bitke, ali još vodim rat. Jer ti si mi najvažniji, ne izdaj me ti, budi uvek pored mene, moja ljubavi, jer ti si mi najvažniji.
Zaljubljen se život da bi moga Istina da u kampani staroj Sinoć sretno prijatelja svoga Jesi druže neće mi sa žarom Radujem se život da mi moga Pa mi priča u šašica ljute Da si ista zanosna i lepa Da si momci još za tobom lude Noga srca da za tobom žude Pa mi priča u šašicu ljute Da si ista zanosna i lepa Da si momci još za tobom lude Noga srca da za tobom žude Govorimo o Južnom vetru, poštovani gledalci, onda je neminovno da pomenemo i tu petorku koja jeste ovaj, pa da kažem, i najveća po prodatim nosačima zvuka, kako se to popularno kaže, jeli, i po tome koliko su bili gledani, koliko jesu ozbiljne zvezde. Mile, ti jesi napravio od mnogih pevača ozbiljne zvezde i obezbedio im ozbiljne karijere. Jesu li bili uvijek pošteni prema tebi? Ne u smislu materijalnom tih nekih plaća, kao ljudi, moralno? Pa moram da kažem, dok nam se nije raspala država, dok smo svi bili na okupu, ja sam imao određenu dozu strogoće u ponašanju svih. Mi smo bili besprekorna ekipa. Ja nisam dozvoljavao da se između njih, a bilo je trzavica, da se to nešto javno manifestuje. Ako ima nešto između sebe, to javnost ne mora. Odnosno, pravio sam od njih nešto što mora da ima, pevač mora da ima magiju da bi bio uspešan. To sad danas maltene i nije moguće jer televizija razgoliti sve. Pa dobro, i ovi kanali također, tako društvene mreže.
Ali tad je to bilo tako i u ono vreme dok smo bili zajedno, ja ne mogu da kažem ni jednu lošu reč za bilo koga. Ko ti je? Kasnije, dobro, kako su godine prolazile, svako otišao svojim putem, na neke pevače je taj novac, moram kažem, prokleti, da, jer oni nisu zaradili. Oni da, uticao na psihu, jel da? Ja sada kad bih rekao, ja recimo mogu da tvrdim da su neki od pevača zaradili preko 100 miliona eura pevajući moje pesme. Šta sad? Toliki novac. Šta sad? Pa ne, mislim, ja prosto... I onda, za normalnu osobu koja drži do sebe, drži do svoje porodice, familije, komšiluka, kao što ja se nikad nisam stideo, ni ko sam, ni šta sam. Ja sam iz Leskovac. Dobro. Dakle, nema, ladno kažem. Dakle, i nikad nisam zaboravio ko sam, šta sam, odakle sam. A tu ali jeste su neki veličina. Drugi, molim? Tu jeste veličina. Pa ne čoveka. Znam da li je to veličina, jeste. Ali ja sam tako sebe vaspitao, izgradio, dok recimo neki od tih mojih pevača, oni su izgubili kontakt sa svojim korenima. I sa pameću svojom, sa svojom normalom nekom i tako. Pa jeste. Kuki, čuješ o sad što je Milad govorio? Moram da te pitam, evo, kako vi iz te pevačke vizure, šta uđe to u vaše glave pevačke? Nisi baš pravi pogrešno primer. Pogrešno čoveka pitaš. Tako, evo, kažem, Štuk nisi baš je normalan. Jeste, nisi pravi primer, ali pa dobro, ja sad nemam ovde, ne znam, Suzanu Jovanović, Indiru Radić, Draganu Mirković i ove zvezde. Svi su normalni, osim jedne osobe. Nabrojane. Da. Neću da pitam koja je. Pa ne, znam. Ne, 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 Kuki je taj. Neka ide na njegovu adresu. A Kuki, šta dogodi se ti si sa pevačima sedi? Šta pukne to? Kakva to lica pukne u glavi kad ovaj... Gledaj ovako, kad čovek počne sa muzikom, uđe u muziku, kao ja koji je radio neke stvari koje nemaju veze sa muzikom, na primjer, odeš u Irak, radiš u firmi, odeš u Rusiju, radiš... Na banderu, radiš... budeš monter, pa kičma pukne, tako je. A onda izađeš i neki te ljudi vole. E, sad ima ovaj razlike tu gde mnoge moje kolege pevaju mnogo godina i da. Ništa drugo nisu radili osim muzike. Imali su dara za muziku, pogodi se, ubodu pesmu, krene to, karijera, lom, novac i kompletna priča. Ja sam čovjek iz neke druge priče, ja sam uvek cenio, na primjer, život i ono što je nekada bilo. I uvek sam kazao sebi, evo ti sada šansa, prilika, normalan budi, dakle, život to ide, ma kompletna je priča tu, narod te hoće, pa čak sam ja imao sam ovaj jednu životnu, jednu nepriliku, ajde, dođem ja kod Mileta, mislim, pa da se oni priseća, neću više da pevam, zgadio mi se život, ne mogu ovo vam. I on kaže, a nećeš da pevaš? Jel tako neće? Daj onaj viski tamo donesi. Pa viski, pa kafa, kaže, pa loše ti, a? Od 22 miliona bivše Juge tebe poznaje 10. Da. Ideš, puteš, ja kažem, ovaj čovek ima pravo. Tako je, šta ti tražiš? Znači, da budi normalan, takav sam i bio, narod to vidi, tako, zato i opstajem dugi niz godina. Kažem da nisi bio pravilan baš za ovu priču, ali... Pa nisam ti ja baš ovaj pandan za priču to. A evo, moje kolege to također mogu da potvrde. Jelena, se slažeš sa mnom da ovaj, kada sam ovo izgovorio, da sam u pravu? Tako da mnogi pevači ovaj negde, da im crkne to nešto u mozgu. Pa crknem, ali kad pogledaš njihove karijere, kada pogledaš koje pesme ih... Kada kažu lična karta su sve pesme Južnog vetra, tako da. Ali ja ću se vratiti na period Radija 101. Sećaš se kada su stizale ploče Mileta Basa, da su određeni ljudi uzimali tada makaze i stavljali X da se ne bi emitovale pesme Južnog vetra i da te naše emisije koje smo radili subotom i nedeljom kada je bilo, ljudi su tražili pesme Južnog vetra, ali... jednostavno, što bi rekli, naši muzički urednici su ispod ruke to nalazili, donosili i puštali. Ni danas se, Mila, vreme mnogo nije promenilo u smislu RTS-a, Mile, bar to znaš. Ali žalostno, jednu anegdotu. Da. Pre 2-3 godine krenula na emisije 60 najlepših pesama. Da. I dođu pa mi kaže, ej, znaš, imaš ti jedini kompozitor koji ima dve tvoje pesme u tih 60. Dve, kažeš. Dve. I kao, a ko je prva, kao Dragana Krošljivika ili Vade ovo. Aha. I ja se toliko iznerviram i uzmem i srušim to. Aha, u kom smislu? Sve srušim, strajkove, svih 11 kanala RTS-a.
Eto, to je moja ljubav prema njima. Prema RTS-a. I onda, šta je u Šumatovcu? Nisam ušao 20 godina. Pa ne postoji više, ali ajde. Taj trougao, da. Tu je počela moja karijera. Postoji, jel da? Aha. Postoji. I sedimo, provider KVZ-a, sedi urednici RTS-a i dolazi kao zadnji urednik baš te emisije. Dobro. I kao, pa gospodine Iliću da vas pitam, vi ste srušili vašu pesmu. Ja kažem da. Pa to je vaša pesma. Kažem pa da. Pa srušili ste vašu pesmu. Pa da. I nije mu jasno. Nije mu jasno. I onda mu ja kažem, ta pesma koju sam srušio, koja je sad na prvom mestu od 60-ih pesama, u svoje vreme kad je izašla, PGP, odnosno RTS je proglasio kao turcizam i zabranio da se ta pesma emituje na RTS-u, da se marketing uradi od 15 sekundi. Krošljivike i livade turcizam. Krošljivike, turcizam. Bojim ja oca. I onda sam ja tu pesmu reklamirao preko televizije Sarajevo i televizije Zagreb. Pa dobro, kad je već turcizam, ko veliš, ajde na Sarajevo, da idemo da... Pa nije, pa ko normalan može to da kaže. Normalno. Eto, to je prava istina. Da. A, znaš, mi ćemo da ti pustimo pesmu, ono, a ja kažem, nemoj da pustaš. Da, učinit ćemo ti, znači, tako ide. Mile, evo, ja ću da te učinim da ti postavim jedno pitanje koje mene zaintrigiralo. Jesam li te ikad ja pitao, Mile, kad je pukao, rastorio se, kako god, južni vetar, ko je povukao nogu prvi? Ne sjećam se da sam te to pitao i nešto i ne znam ko je bio. Ne, ovaj... Kako je došlo do tog momenta da se uzdrmao južni vetar? Ne, da ti kažem nešto. Mi smo se već uzdrmali kao ljudi između nas. To je naslučivalo se neko zlo. Neposredno kad je... To je sve se dešavalo godin dana pre početka raspada Jugoslavije. I već se to osjećalo. Pa dobro, Mile, ti jesi nekako muzika koja je prisutna za XU prostore i negde su te volili. Je li možda i to negde, da kažemo, uticalo mnogo na taj neki raspad, da su pevači videli da možda u tom pravcu neće opstati dalje? Ne, nije. Negativna atmosfera je bila u celoj državi. Jako je loša, negativna, gubitnička, da se tako izrazim. Ja nisam imao problem sa tim, ja sam... taj raspad jako teško podneo. Inače, ja ne mogu sada da kažem nešto što, da jeste nešto što nije. A jeste da je moj prvi komercijalni početak vezan za Tuzlu. Dakle, kad je izašla pesma Miko, druže moj, odnosno Još uvek te čekam se zvala ploča, to je bilo prodato 2000 nekih kaseta, jer tad su tek počinjale kasete, odnosno LP da izlaze. I to je prolazilo vreme i posle 7 meseci zove me direktor Diskos i kaže, ej, dobili smo poručbinu 5000 kaseta za Tuzlu, Universal. Ja sam proverio, ta firma još uvijek postoji. I kaže, daj molim te ako si nešto smuvao da ne bacamo te kasete, velika šteta. Mislim, kaže mi da nisi... Ne, rekao, nemam pojma o čemu se radi. E, tad su poslali tih 5000 i ta ploča, Još uvek te čekam, je otišla u tiražu od 70.000, što je za mene i za Sinana bilo strašno. Naravno, posle to u 7 miliona po pesmi išlo. Je to bio neki prvi komercijalni uspeh, Mile, koji si... Nije. Kad si ga primetio? Kada si ga primetio lično na uticajem na sebe, lično, da su počeli pevači da ti se javljaju, da te traže više? Prva uspešna pesma, ali u pravom komercijalnom smislu je bila Sačuvaj tajnu. Duško Kostić pokojni, je li tako? Da. Jeste, to je tvoja pesma. Ja sam snimao pre toga... Ti imaš mnogo nekih pesama koje nisu južnovetrovske, koje si uradio također. Šta nisu južnovetrovske? Ne, ne, mislim nije... Pa nije južni vetar sam takav laka, mislim, nego muzika. Ne, pa nije stilski, pa izvini, molim te, Duško Kostić i ovi što se smeju pevači. I Sačuvaj tajnu, svakako nije stilski... Svakako jeste. Sinan Sakić. Pa, šta si? Ili Šemsa Suljaković. Kako ćeš mi to objasniti? Evo, ja sam laik muzički, objasni mi. Svaka ptica peva svojim glasom. Pa to se slažem. Ali se čuje šta je južnovetrovski, šta je nekako oriental neki, šta je... Ajde, molim te, odgovorim, šta je to južnovetrovski? Ja nisam muzički obrazovan, Mile. Da si me pitao nešto
u mojoj seriji bi znao, ja nisam muzički obrazovan, to što ja čujem, to je druga stvar. Bože, pa to ne radi se o obrazovanju, nego radi se o ukusu. Hajde mi objasni stilski, kako to? Kako to je isto? Kako nije isto? Isti ljudi svirali, isti autor stvorio. Evo svira i Borko, ovaj sve večeras nije Južni vetar. Šta? Pa nije Borko Južni vetar. Gledaj. Slušam. Pre te pesme sam imao... Snimao sam dosta nekih pesama koje su bile poznate, bile najslušanije u Beogradu, a ja nisam imao šta da jedem. To je tako bilo. Dobro. E sada, jedna od tih pesama, prvu pesmu u kojoj su Merima Njegomir Kurtiš tada i Dule ušli kao duet su opevali, je pesma Kude si pošla mori cveto. A, znam ti tu pesmu. I ta pesma je ušla, ja nisam ni znao, to je svetski hit. Mnogi simfonijski orkestri u svetu je izvode. E, pa čekaj sad ovo. Znaš, a onda pogledam, potpisali kao je narodna... Tradicional. Vidi čoveč. Dok smo na tradicionalu, da ja potražim malo da izguglam ove pesme koje je Mile napisao, idemo samo na kratku pauzu, pa se odmah vraćamo nazad. Pre nego što postavim Mile to pitanje, evo moj kolega Sale kaže, ima neka pesma. Kakva pesma? Ima jedna pesma, davno snimljena, ali više o toj pesmi reći će Mile Bas. Koja? A to je pesma Hajdu kolo zaigra ili Pripala si meni, koju je Mile pevao. A ima, bravo, Sale. Na početku Južnog. Ima i ploču. Singlica, a? Singlica, Mile. Da, bravo, kralju. Ja čuvam ti nevam da te čuje neko. Bravo, kralju. Čekaj, Mile, šta je sa tom pločom? Pa slušaj da ti kažem, to je bilo kad je Tito umro. Kad je Tito umro? Ja ti kažem ovo što jeste. Da daš pesmu Gojku. Nikad niko, tu je Kemal je presnimio tu pesmu. Kemal je presnimio? Imam Zagorca, kako šije Kemala večeraš, će Zagorac da otpeva Kemala, pa ćemo da čujemo. I kažem, bilo je, pogotovo u Beogradu i u Srbiji, ja mislim da se najviše žalilo tada. 6 meseci niko nije radio. Bilo je tragičnih priča među muzičarima. Ljudi nisu imali decu da prihrane i prehrane. Kao i sada, evo, slična situacija. Ma sad je pesma kako je to bilo. Dobro. I onda sam ja, ne znam iz kog razloga, uzeo, skupio ljude i snimio sam, pevao. I tad se sviralo sve odjednom i pevalo. To je tako bilo. I onda kasnije kad čujem svoje pevanje, ja svoje pevanje, meni je to, ako bi birao ko je najgori pevač na... Mile, tu sam. Tu sam ja. Tu je tvoj drugar također. Svi smo imali neke porive, evo kad se smijemo. Ja se sećam, svoje vremena neki veliki koncert sam radio. Ja poželao da budem pevač. Ma volim, bre, duša, znaš ono kad ne znaš, a voliš, to je ono. Ja iza sebe koncert 20 pevača, ne zna se koje jače ime. I ja izašao da pevam ispred njih. I hala vrišti i ja vrištim. I tad sam vidio da ja to ne trebam nikada da radim. Da ima mnogo boljih, evo ih večeras ovde. Znaš kako kažu za takve? Kako? Jao, ništa ne zna da peva, ali što voli. Što voli, tad ja ne kažem. I negdje to jeste tako. Svi mi koji ne znamo, mi baš mnogo volimo. Dobro, pusti duet. To je bilo, kad sam snimao duet, to je bio vreme razvoda. Ja u depresiji, totalno. I ja sam mislio da nikad više neću ni da radim. Zove me Maletićka, kaže da snimao. Ajde, rekao, snimimo nešto, ne smijem da kažem šta. A mislim o tome baš tako. Tako da, eto, sve ide, znači, situacije i okolnosti te dovedu zaista da svako od nas ume da pogreši u karijeri. Mile, kada si pogrešio u karijeri? Evo mi pitanje odmah. Kada si pogrešio, misliš da si pogrešio? Gledaj ovako, ja nisam imao taj luksus. Ja kad sam došao u Beograd, Beograd me nije dočekao raširenih ruku. Kako kažu svima, Beograd uvek... Ne, ja sam se izborio za svoje mesto. Ali kad sam došao, uopšte mi nije bilo lako. Ja nisam imao taj luksus da sebi dozvolim da mogu da pogrešim u nečemu. Prvo sam bio muzikant, svirao sam... I vodio sam računa da budem dobar svirač, da budem tačan, da ono, nikakvu grešku sebi... Jel te vređa ako tako neko kaže pežorativno muzikant? Ja za sebe kažem, ja sam muzikant. Ja nekako doživljavam kad ljudi kažu muzikant, meni je to, znaš, onaj baš je onaj. Jel tako, neki muzičar nije, znaš? Ja neke ljude, ne sve, naravno, neke koji su akademski, ono, levo, desno, mnogo više cenim ove ljude što sede ovde. Da. Oni su sigurno svi svirali, akademski građani, svi su svirali pod šatrom, po kafanama, znaju šta je muzički hleb. Naš ljudi misle, ej, pevaju si, sviraju si, uzimaju si pare. Da. Pa nije baš tako. Nije baš tako. Ne, uopšte nije tako. Mile, kad pričam, evo, bio mi je ovde Aleksandrić i bilo je zaista nekih 50-ak pesama koje sam ja uspeo da gurnem u dve emisije. I sad, evo, tebe će 4, hvala Bogu,
I ja kažem, ja sam izabrao, rekao, Dragane, neki 50-ak pesama, mislim da je to, rekao, korektno, ovaj, imaš ti hitova toliko, a, be, čamar, e, pa ja imam 2000 pesama. 3500 je snimio. Pa možda snimi 5, nema 5000, kao i ti. Ja se kažem, ja Miletu Mile, ja sam izabrao jedno 140, a imam ja čamar preko 400, kažem. Gde vam je to skromnost? Ne. To je pitanje, gde vam je skromnost? Ja sam snimio oko 1500 pesama. Dobro. Ali ja, evo ovde javno kažem, oko 400-500 mojih pesama živi u kafani. Aha. Da li ja večeras imam ovde nekih pesama, nisi čuo još sve, koje, ili pevača koje sam ovaj izabrao? Srećko Šušić je imao kvar, sad mi se javio, imao je kvar automobila pa nije stigao. Inače me ukorio što mu nisam stavio neku pesmu. Ja smatram da to nije hit i to sam i njemu rekao. Gojko me danas ovaj takođe ukorio ovaj gore, kaže, Gorane, pa ovo je hit. Pa ja kažem, televizijski to nije hit. Kako vi to, kako, ajde evo Gojko i ti Mile, odgovorite mi. Evo ovako. Drugo je kafanski hit, a drugo su negde i pesme koje se emituju i u kafani, a i televizijski su. Evo ovako, samo da ti kažem. Ja nisam znao šta znači te godine kad sam došao prvi put, 94. na petu, i danas. Šta znači kad je Mile jednom kolegi, ja mislim da je Kemišu ili ne znam kome je kazao, dok sam ja bio u studiju, da je tekst najbitnije u pesmi. A ja sam smatrao da je muzika bitnija nego tekst. Ja isto mislim kao ti. E, ali sada, recimo pesma koju mi je Mile dao, Godine mi lepo stoje. Čim ti kažeš Godine mi lepo stoje, to svi skaču još ritam i to je hit. Ali eto, vidiš, kažeš da nije hit za televiziju. Pa ja ne znam. I Borko je rekao malo pre. Evo, samo malo, pevači, evo, ja ću sada da vidim. Godine mi lepo stoje. Da li neko od muških pevača zna ovu pesmu? Zna Edo. Pa dobro, ti si Južnovetrovac, Edo, pa ovaj, u tom smislu. Pa najbitnije je da je Borko koji svira najviše, znači, da je rekao tebi da je to... Šico, jer sviraš? Jer sviraš godine ne svira? Jel mogu ja tebe da pitam? Pitaj. A gde misliš ti da se sviraju i pevaju pravi hitovi? Mislim da se opšte narodno prihvaćeno slušanje je i televizija, i hala, i diskoteka, i kafana, i šator. Tačno. Eto, odgovora. Ali, znači, samo kafana i samo šator, ne, ne biva. Tu se ne slažemo. Ja mislim da je to mnogo važnije. Pa dobro. Jer to su pesme koje žive u narodu. Dakle, to nisu pesme koje su se marketinjski obradile na televiziji, pa ljudi kao, znaš ono što je pevala ona u tangama, da mi ono... I on kaže, pa ne znam. A on kaže, da mi onda onu iz glave, svi znaju. Evo, proveri kod ljudi. Pa ja verujem da vidiš tu o tangama, znaš. Ako bi ti rekao Gaćica od Goge Sekulić, pretpostavljam da bi zapevao. Pa pogreši si, Marko. Nisam, ja sam. Nisi ti, ja sam fin. Dobro. Idemo dalje sa jednim blokom muzike još. Pevaj mi o njoj, prijatelju, jer ti znaš šta me boli. I je tijela u životu, bar u pesmi nek me voli. Kad mi srce nadu gubi, zato pevaj prijatelju, bar u pesmi nek me ljubi. Zato pevaj prijatelju, bar u pesmi nek me ljubi. Zadrti srce, dok ispija čaše, nemaj mi njoj, samo ti me smataš, prijatelju moj. Thank you.
zime ostavila samo ti si radost bila. Zašto si me ostavila? Severa, ostavi me moja draga, moja nevera. Kao buka samotnja, kao šumama severa, ostavi me moja draga, moja nevera. Jak nje moje, sad ti drugi, srcu ne da mira, a ja kao buk, bežim od pastira, a ja život pastira.
plače, mi se volimo, mi se volimo. Ljubavi naše, ničeg nema slače, ničeg nema.